Ja mogu da kažem da zaista sam razgovarao sa ministrom juče na poziv ministra. To je sukob, problem sa strukom, odnosno poseta, sama poseta časovima. Ko treba da posećuje časove, to je nešto o čemu smo pričali i kažem, to je deo. Nije sporno da treba kontrola i to će biti sigurno, to nijedan radnik u prosveti se ne boji kontrole i ne smatra da ne treba da postoji. Ali je problem samo da na časove umesto nastavnika srpskog, da nastavnik srpskog ne može posećivati čas matematike i obrnuto, nego baš stručno lice za taj deo. To je jedini problem. Mislim, na ministru je da to odluči. Znači, što se tiče školskog odbora, on neće biti? Ne, za sada ne. Za sada, znači, na ministru je on vaga, gleda, to su bili problemi oko onoga o čemu smo pričali mi juče.